ne primećujem ženu uopšte. Kao što si rekao, čuvat ću energiju za neke druge stvari. Ona može da radi šta hoće. Dovoljno ona pokazala ovoj kući, brate, ko je šta je. Samo mi nije jasno šta je sa nekim ljudima, šta je sa nivoom inteligencije, brate, da li ih služi sećanje, pamćenje. Ali njihova stvar, brate, meni. Ko je prešaltala njih, brate, mili, mene neće sigurno. Probala je par puta, znaš, ono, da mi se umindi tu. Kad je bio i zadatak, ajde molim to, ajde molim to, nema me moliš, bre, žena Božja, reći šta ti treba, bre. Šta ti tu meni? Pa ja tako si svoje dete, kao ovdje sam gledam sve ko svoje dete, pa ja imam jednu majku, ne moraš ti da me moliš majke ti. Tako da, što tiče Zorice se opusti, znači ja tu ništa, samo kada god bude nešto meni uputila, dobit će ofuk, što bi rekli. Onako, lagano poprckivanje, dok sam ovdje u kući. Pošto ženi, rekao sam ti sinoć, treba pomoć, buraz, ozbiljna. I danas imam još jedan nadimak za nju, više nije Zorka motorka, nego Shepard. Pošto 5 metara šepa, pa onda 5 metara je kao gazela.